Marija Kulić istakla je da po ceo dan plače zbog Nenada Macanovića, bebice i čitave situacije. Ona kaže da je bebica posle bekstva iz zadruge otišao kod nje i Siniše, te da je sam tražio da se u ponedeljak uveče vrati u reality. Ušla bih u zadrugu da pomogne Miljani, ne bih je terala da bude s Nenadom, iako sam sigurna da je nijedan muškarac neće toliko voleti u životu, ali bih je suočila s istinom. Zola je ne voli i samo je iskorišćava. Bila mu je samo ulaznica za reality da bi zaradio novac, rekla je Marija. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.